Vanja, evo, i ti si bio dole u toj fabrici, a opet, ja nedavno kada sam bio u vašoj školi u Temskoj, vi ste imali jednu jako lepu priredbu povodom Dana planete Zemlje i prikazali ste nama kako treba upravljati otpadnim materijalom. Da. Često otpadni materijal budu kese, flaše i tako dalje. Sada, šta ste u fabrici videli ovdje? Kako se od starog najlona ili kesa dobija nova kesa. Znači, trebalo je prvo da se prikupe, tako? Da, pa da se smelju, pa se dobiju neke kuglice, pa to posle ide u neke mašine, pa se dobije u kese. Dakle, tako idemo u krug, da se vodi računa pre svega u životnoj sredini, ali imamo i korist od toga, tako? Da. Šta si još u fabrici video? Kako se proizvodi ćilim. A ovde u školi, ovde u ovoj velikoj školi, ti sa svojim drugarima u Temskoj, to je istureno odeljenje. Gde ti se više dopada? Ova velika škola ili u tvom selu? Ovde mi se sviđa. Zašto? Ovde ima društva, kod nas ima lepše dvorište. Znači, mogu da vam zavide ovi u gradu na lepom dvorištu? Da. A ti njima zavidiš na čemu? Na djeci, što ima puno. Pa imaju, pa se okupe, pa se nešto radi.